Mobilni tim za uključivanje Roma i Romkinja grada Vršca formiran je pre 6 meseci i u svom sastavu ima predstavnike svih institucija i resora značajnih za njihovu integraciju. Računar i vozilo koje su dobili od stalne konferencije gradova i opština kroz donaciju Evropske unije olakšaće im rad jer su članovi tima barem 2 puta nedeljno, a romski koordinator svakodnevno na terenu. Naš zadatak u suštini jeste terenske posete romskim naseljima i ukazivanje na probleme sa kojima se Romi susreću i naše zajedničko rešavanje. S obzirom da radimo terenske posete i pored grada na sela koje pripadaju opštini Vršac, tako da pomaže i pospešuje naše lakše kretanje ka samim tim naseljima. Predstavnice Nacionalnog saveta romske nacionalne manjine koje su posetile Vršac pohvalile su ovakav pristup. Jer je to nešto što je suštinski najvažnije da bi upravo znali kakvog miljea, gde Romi žive, kakva je obrazovna struktura, kakva je uopšte infrastruktura u romskim naseljima. Tako da sve ono što sada je pokrenuo grad Vršac pokazuje jedan pozitivan primer kako lokalne samouprave treba da rade. U poslednjih par godina vidljivi su rezultati u poboljšanju položaja Roma. Grad Vršac takođe spada u grad koji je pokazao dobru volju i ovo su pravi koraci za bržu i efikasnije rešavanje problema u romskoj zajednici. Aktivnosti predviđene lokalnim akcionim planom se nastavljaju. U Vršcu je održan i sastanak vezan za infrastrukturna rešenja u romskim naseljima. Mi imamo već neka idejna rešenja, imamo urađene i neke projekte, pronašli smo i parcelu za eventualno neke nove izgradnje ili za preseljenje nekih pojedinih stambenih objekata, ali ćemo sačekati sa time jer želimo da privučemo mnogo više sredstava od strane stranih fondova. Da brine o svim građanima, grad je potvrdio i novinama u uslužnom centru gradske uprave. Tamo se od danas nalazi i indukcioni sistem za modifikaciju govora za osobe sa oštećenim sluhom, kao i informator na Brajevom pismu namenjen slepim posetiocima, što će im olakšati pristup uslugama i ostvarivanje prava.